Gospođo Popova! Gospodine, u svojoj usamljenosti odavno sam se odrekla ljudskog glasa, pa ne podnosim to. Najlepše vas molim, nemojte narušavati moj mir. Isplatite mi novac pa ću otići. Rekla sam jasno i glasno. Trenutno nemam raspoloživog novca, sačekajte do prekosutra. Ja sam isto tako imao čast vam. Jasno i glasno kažem. Novac mi je potreban danas, a ne prekosutra. Pa šta da radim kada ga nema? Znači, nećete. Ne mogu. Kad nećete, ja ću ostati ovdje i sedeći da pijem. Kažete da ćete to prekosutra učiniti. Odlično. U tom slučaju presedeću ovdje do prekosutra. Evo ovo. Pa pitam ja vas, moram ja da platim te kamate ili šta? Ja se šalim ovdje, čega, šta? Gospodine, molim vas ne vičite, ovo nije konješnica. Ja vas ne pitam za konješnicu, nego da mi kažete da li ja moram platiti te kamate. Vi ne umete da razgovarate sa ženom. Gospođo, ja umem da razgovaram. Ne, vi ste nevaspitan i nemate se zove. Pristojni ljudi ne razgovaraju tako sa To je ženom. vrlo zanimljivo. Pa kako da govorim sa vama? Na francusku? Madame, je vous prie. Kako sam srećan što nećete da mi date novac. Izvinite, oprostite što sam vas uznemirio. Napolju je tako divno vreme, a i ta cina vam tako divna. Glupo i neuljudno. To i ne, no ja ne mogu da se ponašam ljudski. Gospođo, ja sam u svom životu video mnogo više žena nego vi. Vrabaca! 3 puta sam zbog njih na dvoboj izlazio, 12 sam ih ostavio. Devojka ostavila mene. Dakle, nekad sam ja bio nežan i slatkorečiv, klanjao se lepoti, razbacivao novcem, voleo, patio, okneo, smrzavao se, čezio. Oči čarne i oči strasne, rumene usne, jamice na obrazu, mesec, šapat, pritajeno disanje. Za sve to, gospođe, ja sad ne dam ni predjene. Prisutni se izuzimaju, međutim, sve žene, i mlade i stare, spletkare, pakosne su, lažljive, neuravnotežene, afektirane, logika im je nemoguća. A što se ove stvari tiče, tu će gospođo Vrabac, da izvinete na otvorenosti, svakog filozofa u suknji za 3 kope damašiti. Pogledate poneko od tih poetičnih stvorenja. Muslim, etar, polubog, milion uzora. A kad zaviriš u dušu, krokodil! Zmija! Dođu opisani ovaj eksena domaćija, žena može voleti ikoga se putica. U ljubavi ona zna samo da cmistri i slini. I dok muškarac pati i žrtvuje se. Sva njena ljubav svodi na to da mašeš lepom i da nastojiš što bolje da iskoristite tog muškarca. Vi imate tu nesreću da ste žena, pa prema tome po sebi samo i poznajete žensku nadu. Kažite mi iskreno, da li ste ikada u svome životu videli vernu, iskrenu i postojnu? Naravno da niste. Pa verne i postojne su samo starice i rugove. Pa prećete naći rogatu mačku ili belu vranu nego verne i postojne. Dozvolite, ko je onda po vama verni postojni ljudi? Da nije muškarac? Nego šta je nego muškarac? Muškarac! Muškarac verni postojni. Ma šta kaže? To je za mene novost. S kakvim pravom vi to volite? Muškarci pa verni i postojni. Kada je već tako, reći ću od svih muškarca koje sam poznavala i koje poznajem, najbolji bio moj pokojni muž. Volela sam ga predan svim svojim bićem. Kako ume da voli samo mlada, ozbiljna žena. Dala sam mu svoju mladost, sreću, sav svoj život, sav svoj ime. Živjela sam samo za njega. Obožavala sam ga kao pagan. I šta?
Taj najbolji muškarac varao me na svakom polju. I to na najbestivniji način. Nakon njegove smrti u stolu sam mu našla kovčežić pun ljubavnih pisama. A za života ostavljao me samo po čitave nedelje. Na moje oči varao se drugim ženama. Varao. Razbacivao mojim novcem, posmevao mojim osjećanjima. I uprkos svemu tome, ja sam ga volela i bila sam mu verna. Što više, on je umro, a ja sam se zakupala među ova 4 zida. I do groba neću skidati crninu. Crnina, no za koga vi mene smatrate, gospod? Kad ja ne znam zašto ste vi obukli taj crni domino i zašto ste se zakupali među ova 4 zida. Pa naravno, to je tako talijansko, tako poetično. Kad neki ograničeni junker ili mladi pesnik naiđe na vaše kuće, pogledat ću u prozor i kazati: ah, ovdje živi tajanstvena Tamara, koja se iz ljubavi prema mužu zakupala među 4 zida. Pa znamo mi te trikove. Kako se usuđujete tako da razgovarate? Pa živi ste se zakupali, opet niste zaboravili da se napuderišete? Kako smijete tako da razgovarate sa mnom? Gospođo, molim vas da ne vičete. Ja nisam vaš upravitelj. Dozvolite mi da stvari nazivam njihovim pravim imenima. Ja nisam žensko i navikao sam da otvoreno iznosi svoje mišljenje i ne vičite na mene više. Nećem ja nego vi! Molim vas, ostavite me mir. Ispacite mi da Ne. pa daći. Ne zaigra, nećete ni kopete. Možete samo da me ostavite mir. Gospođo, ja nemam to zadovoljstvo da budem suprug ili verenik. Zato vas molim da mi ne pravite scene ovde. Ja to ne volim.